NALED nastoji da u okviru svog zadatka, što je poslovni ambijent i lokalni razvoj, skrene pažnju na značaj lokalnih brendova i na potencijal koje oni imaju za razvoj sredina poput Pirota, koje jednim delom mogu da se oslanjaju na veliku industriju kao što je Tigar, ali pored toga treba da neguju i da razvijaju svoje autentične proizvode, autohtone sorte, ono po čemu su te sredine nekada bile prepoznatljive, što ljudi znaju da rade, što imaju u svom genetskom kodu, što im je blisko i što može da pomogne u nekim trenucima kriza, da se one prebrode, da ljudi imaju izvor prihoda, da imaju neku ekonomsku aktivnost. A ono što je jednako važno jeste što oni pronose dobar glas u tim sredinama, to su proizvodi po kojima se ti gradovi prepoznaju. Svi su čuli za Čilim, čini mi se i za Peglan i za Kačkave, za vašu Grnčariju, jednako ili čak više nego za Tigar. I to je ono na čemu NALED insistira, da svaka sredina prepozna te svoje specifičnosti, te vrednosti koje treba sačuvati, da prvo lokalna sredina i lokalna samouprava da podršku, da se te aktivnosti pokrenu, a da onda na republičkom nivou pred institucijama uz pomoć organizacija kao što je NALED zagovara da se ta podrška masovi, da se izdvoje veća sredstva, da se napravi ambijent, da bi ljudi koji su voljni da se time bave, opredeljeni za takvu vrstu ekonomske aktivnosti, imali pravu podršku kad u to krenu. I ova kolonija je jedan od mehanizama, načina, ne samo da čuvamo Čilim, nego da upravo šaljamo tu poruku i ka međunarodnoj zajednici koja je ovde prisutna i ka našim institucijama. Mi iz godine u godinu ovde okupljamo međunarodnu zajednicu, diplomate, zvaničnike i to nam nije tako teško, mnogo je teže okupiti naša ministarstva i naše ljude da dođu da upoznaju to što Pirot ima da ponudi, lepote Stare planine i da vide koliki je ekonomski potencijal u svim tim aktivnostima. To je ono što ljude može da ohrabri, što može da učini da se osjećaju dobro. Jer jedna stvar je rad u fabrici, a drugo je kad radite nešto što dobro poznajete, što volite, što ste preuzeli nekako od svoje porodice, iz te sredine u kojoj živite. Tako da NALED zaista nastoji da u tome pomogne. Mi smo odnedavno uspostavili Savez za hranu i poljoprivredu koji okuplja 30 naših članova koji se zalažu upravo za ove pogodnosti, da se napravi taj dobar ambijent, da iskomuniciramo ministarstvima, državi šta su prioriteti, barem iz perspektive naših članova, to su gradovi i opštine s jedne strane i privreda s druge, i da onda na tome zajednički radimo. Ovde smo posebno zadovoljni što smo uključili medije, poput vas, lokalne, regionalne, doveli smo i neke nacionalne medije da bi se ovaj glas čuo što dalje i da bi smo osigurali da oni koji donose odluke imaju svest o tome šta je potencijal i nadamo se da ga zajedno sa nama iskoriste. Dakle, mogli bismo da zaključimo da je negde prvi korak ka plasiranju ovih naših brendova upravo promocija najpre, a onda ulaganje u poljoprivredu, povratak na Staru planinu i povećanje sirovine, ne bismo li mogli da dobijemo dovoljnu količinu proizvoda za potrebe tržišta? Svakako, mislim da je Pirot u prednosti u odnosu na većinu drugih sredina, zato što je sačuvao te svoje brendove, ima proizvođačku bazu, barem neku početnu, koja može da iznedri određenu količinu, što je uvek dovoljno da se nekako krene u promociju, da se više o tome čuje. Festival Peglane kobasice je takođe jako dobar kanal i za komunikaciju, za prodaju, za marketing i za animiranje novih proizvođača da se uključe. Mislim da je jako važno insistirati na kvalitetu koji mora da bude konstantan. Pirotski Čilim je zaista tu postavio zadatak za sve druge koji se bave tkanjem, verujem da je isto i u ovim drugim oblastima, ali ta kontinuirana promocija je jako važna, naročito ka nekim finim publikama koji su kupci i veliki promoteri
ovakvih proizvoda, jer je, verujte, te proizvode nije lako naći u Beogradu nekom turisti koji dođe da provede tu par dana. Bilo bi nam važno da on ima mesto gde može da, da te proizvode nađe u Beogradu za početak, a onda i u regionalnim centrima, u Novom Sadu, Nišu, Subotici, koji takođe beleže ovaj porast turista, tako da bi to bio neki sledeći korak. Mislim da je Pirot na dobrom putu, da ljudi ovde su se prihvatili posla, rade čilim, peglan, kačkavalj. Vola bi da ima više čilimarki, to je jedan od ciljeva na kojima mi radimo, ali mislim da treba nastaviti ovako i onda uz podršku i organizacije kao što je NALED, imate agilnog gradonačelnika, treba gurati da se ta inicijativa, da se o njoj što dalje čuje i da se obezbedi što više podrške da se ta praksa omasuje.